Zenice oka mog, gnezdo je tvoje lepote. Kako god, lepota je u oku posmatrača. Da bi mogla da bude lepota u oku posmatrača, oko treba da bude zdravo, funkcionalno, živo, da tako kažem. Zato smo u goste pozvali doktora Aleksandra Jevtića iz očne bolnice Vidar Orazio Svis. Doktore, zdravo, živo, dobrodošli. Zdravo, živo, bolje vas našao. Lepota je oko posmatrača, tako kažu ljubitelji umetnosti, tako kažu oni koji svet gledaju prosto i vide u ružičastim bojama, koji uvek vide dobru i lepu stranu. Ali da bi moglo bude tako, oko treba da bude zdravo. E sad, ne znam kakva je situacija, da li je nekad bilo drugačije, da li sad ova savremena tehnologija ipak utiče da nam se vid kvari brže kod većeg broja ljudi. Kako je generalno tu situacija? Pa, ta tehnologija, odnosno prvenstveno kompjuteri, mobilni telefoni, tableti i tako dalje, sigurno da imaju uticaj. Imaju uticaj u smislu da prave miopizaciju oka. Znači, teraju kod mlađe populacije da se oko izduže, odnosno da se pravi minus dioptri. Znači, ti uređaji, kompjuteri emituju elektromagnetno zračenje. To zračenje isušuje površinu oka pa pravi oko suvim. Takođe, Zato kažu, treba treptati češće, da nekada se deca prosto zagledaju i da uopšte ne trepću. Da, deca treba češće da trepću, a osobe koje profesionalno rade za računarom treba da stavljaju veštačke suze obavezno. Aha. Obavezno veštačke suze. Takođe i samo zračenje od monitora, to je ta neka plava svetlost, utiče na žutu mrlju, odnosno može da ošteti žutu mrlju u nekoj budućnosti. Ako je to konstantno i dugo? Ako je konstantno, dugotrajan rad, znači više decenijski rad za kompjuterom, može. Čitao sam knjigu jednu, doktore, vrlo interesantnu o korekciji vida, koja je pre nekih stotina godina skoro, je rađena su istraživanja da čovjek može neke stvari da popravi, prosto sam, postoje neke vežbe za očne mišiće i tako, ali jedna od, recimo, zanimljivih, to se sjećam je da je problem, odnosno tu je objašnjenje da je jedan od problema to što, na primjer, ako se jako dugo sedi i čita satima, pa se oko prosto umara, ili kako bih to objasnio, ako gleda stalno na jednoj distanci, da povremeno, bar u pola sata jednom ili u 20 minuta, treba podići pogled pa gledati malo neki udaljeni predmet pa bliži, prosto da ti očni mišići profunkcionišu, jer ako se gleda stalno na jednoj razdaljini, nekad je bila knjiga, kaže pre 80-100 godina, sada je tu računar na možda metar, 80 cm, kako kad, da to prosto može da bude jedan od uzroka, da kažem, oko treba s vremena na vreme vežbati, prosto mu gimnastiku napraviti, malo napraviti krug gore, dole, levo, desno, u neki udaljeni predmet, pa neki blizu predmet. Tako, jeste, neki savjet, jeste, možda ne na pola sata, ali na svakih sat vremena. Sat vremena. Jeste, da se menja fokus, odnosno da se osobe koje rade za računarom pogotovo, na svakih sat vremena da naprave pauzu i da gledaju u daljinu. Na taj način se opušta jedan mišić u oku, zove se cilijarni mišić, koji se naročito napreže na blizinu. Znači, kada se fokusira nešto na blizinu, taj cilijarni mišić napravi u oku dodatan plus, tako što menja oblik sočiva i na taj način se vidi nešto na blizinu. Taj mišić kada konstantno radi na blizinu, postoji mogućnost da dođe do nekog vrsta spazma tog mišića i da pravi te neke astenopijske tegobe. Da pravi glavobolju, da osoba koja radi konstantno za računarom, da posle kraja radnog vremena ne vidi na daljinu, da ima te smetnje, mi kažemo stenopiske. Da se to ne bi javljalo, da bi se taj mišić cilijarni opuštao, poželjno je na svakih sat vremena napraviti 5 do 10 minuta pauzu i gledati u daljinu. Dakle, to je vrlo interesantna stvar. Bio sam na predavanjima i ona je bila gošća ove emisije pre nekih godinu dana. Otprilike, doktorka Larisa Fotina, ruska lekarka koja je radila sa kosmonautima, recimo sa vrhunskim sportistima njihovim i vrhunskim ljudima generalno. I ona je isto pokazivala i radila neke vežbe na tim njenim predavanjima upravo za očne mišiće, koji, i upravo je to objašnjavala, koji prosto stradaju ako ne vodimo računa, otprilike kao i bilo koji drugi mišić u telu. Ako se ne bavimo fizičkom aktivnošću, dolazi do atrofije mišića i prosto oni gube svoju funkcionalnost, gibkost,
sa vremenom to izaziva određene posledice, mogu biti ozbiljnije. Tako je. Pa, nažalost, sa godinama i tako i ti mišići atrofiraju. Taj ciliarni mišić vremenom atrofira. Znači, on je, kažem, zadužen da pravi fokus. Znači, uz pomoć tog mišića mi možemo da fokusiramo neki predmet na blizinu, o njegovim opuštanjem fokusiramo na daljinu. Kažem, tako što menja oblik samog očnog sočiva, taj ciliarni mišić. Da. Ali vremenom i on gubi na snazi. Dakle, kao i sve drugo, potrebno je konstantna vežba, potrebno je voditi računa, jer kao što vozimo automobil na 10.000, ove novije naravno, na kontrolu zamene ulja, filtera i svega ostalog, tako bi trebalo i ovde povesti računa, prosto vežbati, biti u nekoj, održavati kondiciju celog tela. Nažalost, to kod nas ljudi još uvek ne shvataju dovoljno. Na tom zapadu koji ima mnogo mana su shvatili, recimo, to je jedna od prednosti, da je neophodnost da se bave fizičkom aktivnošću. Kod nas to, nažalost, nije dovoljno razvijeno, a između ostalog fizička aktivnost je i to da vodimo računa o svom oku. O svom oku, odnosno o našim očima, kada dođe do nekih problematičnih situacija, u Novom Sadu sada već 9 godina može da povede računa i vodi računa Vidar Orazi Swiss. Ovo Swiss mi se mnogo dopada, iako Švajcarci kao narod su hladni, tako nisu nešto preterano nama zanimljivi, kao Italijani recimo ili Španci koji su Mediteranci ili Grci, ali kada kažemo Švajcarska, onda prvo pomislimo na preciznost. Tako. Znam da jedan moj prijatelj koji je zaljubljenik u revolvere, pištolje, generalno on je rekao, Švajcarci kada razmontiraju stare mašine za satove, onda sa njima prave pištolje i oružje. Kod njih sve mora biti precizno, besprekorno, u milimetar. Ovo Vidar Orazi Swiss nas navodi na to da je ova očna bolnica napravljena u saradnji sa Švajcarcima ili su prosto Švajcarci došli u Novi Sad da najsavremeniju tehnologiju u ovoj oblasti praktično donesu, u ovoj grad i u zemlji? Pa, tačno, znači firma je osnovana, to je stočna bolnica Vidar Orazi Swiss 2010. godine, u saradnji sa profesorom doktorom Bojanom Pajićem. Znači, naš čovjek, još jedan. Tako je, srpskog porekla, švajcarski državljanin, ali srpskog porekla, koji radi u Švajcarskoj, ima svoju bolnicu u Švajcarskoj, ali je iz, mogu slobodno da kažem, iz određene vrste patriotizma rešio da dođe u Srbiju i pomogne našoj oftalmologiji. Tako. 2010. je osnovana bolnica. Kažete, jeste prva asocijacija za Švajcarsku, jeste preciznost i u oftalmologiji. Znači, postoje i ozbiljne firme oftalmološke koje imaju sedište u Švajcarskoj, a koje su sinonim za preciznost. To su Zaimer i Ertli, čiji aparati inače imamo mi u našoj bolnici. Tako da ovaj profesor Pajić dolazi redovno u našu bolnicu u Novom Sadu da radi određene operacije, preglede i operacije. On je jedan od najpoznatijih u toj oblasti svakako. Tako je. Lekara, doktora. Jeste, on je, što kažu, vrhunski hirurg. Vrhunski hirurg u svetu hirurgije katarakte, refraktivne hirurgije i glaukoma. Katarakta, refraktivna hirurgija i glaukom. Katarakta, to većina ljudi zna, zato što prosto svako se sreo manje više u svojoj porodici. Deka, baka, najčešće imaju problem sa kataraktom i on jedino može da se otkloni tako što se radi hirurška intervencija. To otprilike nam je jasno. Šta se to tačno? O čemu se to u stvari tačno radi? Da. Što se katarakte tiče, katarakta predstavlja zamućenje očnog sočiva. Kada dođe do zamućenja očnog sočiva, jedino rešenje je da se hirurškim putem to sočivo ukloni i to je ta operacija katarakte. E sad, jeste najčešći vid katarakte, ta senilna ili staračka katarakta. Najveći, znači, broj pacijenata je starije životne dobi, ali sama katarakta može se javiti od samog rođenja. U svim starosnim dobima? U svim starosnim dobima. Znači, sama katarakta može biti, kažem, urođena katarakta, može biti traumatska katarakta, znači trauma oka, povrede oka mogu dovesti do katarakte, može i atrogena katarakta i tako dalje. Kolika je tu efikasnost
kad je katarakta u pitanju? Da, ta starost, recimo, ili senilna, kako, ako se ne varam se? Pa, efikasnost je odlična. Ukoliko, znači, sama katarakta kada se operiše i ugradi veštačko intraokularno sočivo, pacijent, uspešnost je 100%. To je sjajno. Ali, uslov je da pacijent nema nekih drugih očnih bolesti. Da, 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 da. A pravo vreme za javljanje, verujem da se to prosto vidi, odnosno ne vidi, kad čovek ima problem sa okom, kad ne vidi dobro, zamućenje ili šta već. Kad pacijent primijeti da slabije vidi ili na nekim redovnim... Ne pomažu ni naočare, da. Ne pomažu, naravno, naočare. Znači, kad pacijent primijeti da slabije vidi ili kad ide na te redovne oftalmološke preglede, ustanovi se stvarno da li, to je njegova vidna oštrina koja je, koliko dobro vidi, i da li ima kataraktu ili ne. Ranije je bila doktrina da se čeka da ta katarakta bude, što kažu, prezrela. To ali... me zanima. Koje je pravo vreme? Danas se smatra da je pravo vreme početna katarakta. Znači, katarakta koja je u početku javljenja. Znači, što se pre pacijent javi, to je mogućnost lečenja bolje, odnosno samo vreme oporavka brže. Mnogo brže. To je bitno. To je bitno zato što pretpostavljam da oni koji idu na operaciju preko socijalnog, tu se čeka poslednji trenutak jer su velike gužve, redovi i tako dalje. Kad smo kod toga, da li i vi radite preko, u saradnji sa... Da, naša očna bolnica sarađuje sa fondom. Zavodom, odnosno fondom. Jeste, Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje. Dači. Sarađujemo sa njima i jako veliki broj pacijenata se u našoj klinici od teret fonda operiše. Katarakta, to je nešto što je, kažem, bar mi se tako čini, najpoznatije. Ali pomenuli ste još neke bolesti. Da. Pa jeste katarakta jako učestalo oboljenje oka, ali ne jedino. Znači, pored katarakte, glaukom ili oštećenje očnog nerva koji je u vezi sa očnim pritiskom. Laički pacijenti, uglavnom, kad se kaže glukom, pomisle na očni pritisak, visok očni pritisak, ali u suštini predstavlja, znači, oštećenje očnog nerva i oštećenje žute mrlje. To su najčešće oboljenja, naročito u starijoj populaciji. Naravno, ne jedino oboljenja, znači oboljenja oka mogu da se jave, u svakom delu oka može da se javi oboljenje. Na konjuktivi, na korneji, na dužici, horoide i tako dalje. Znači, svaki segment oka može biti pogođen nekom bolešću, ali kažem, najčešće oboljenja danas su u starijoj populaciji oboljenja sočiva, to je ta katarakta, glaukom i degeneracije žute mrlje. Ono što sam pomenuo negde na početku našeg razgovora, preventiva, odnosno za opšte zdravlje organizma, ta fizička aktivnost, kada govorimo sada o nečem specifičnom kao što su oči, opet tu postoji neka prevencija, pretpostavljam. Nažalost, mi ne posvećamo dovoljno pažnje prevenciji. U ovoj emisiji je bio doktor Vasa Petrović, koji je pričao o nordijskim zemljama, koji je pričao o tome da smo i pred 20 godina bili vrlo blizu njima, uslovno rečeno, ili oni blizu nama, da su čak neke stvari praktično preuzeli od nas, ali da je sada tamo prevencija otprilike nekih 90%, ulaganje u prevenciju 90%, u kurativu, odnosno lečenje 10%, jer je odnos ulaganja novca u prevenciju i lečenje jedan prema fantastično, neverovatno čak bilo kada mi je rekao jedan prema 1000, jedan prema 10.000, ogromna razlika u novčanim sredstvima, u troškovima. Dakle, mi se ne posvećujemo dovoljno prevenciji generalno celog organizma, jer postoji prevencija kada su oči u pitanju. Evo, rekli ste nešto vrlo važno za ove današnje generacije, jer sve više smo svi ispred računara, ali postoje oni koji su baš po ceo dan, odnosno kompletno celo radno vreme ispred računara. Tako, što se tiče te prevencije vezano za populaciju koja radno vreme provodi ispred računara, to je zakonski regulisano, oni su dužni. Ja mislim da zakon nalaže jednom u dve godine da odrade taj oftalmološki pregled. Znači, osobe koje, ja mislim, preko 4 sata rade za računarom. Ali ta, da kažem, prevencija oka treba da se redovno radi iz razloga što baš ta neka oboljenja, evo, malo pre smo spomenuli glaukom. Glaukom vam je oboljenje, kažem, tog očnog nerva,
kod koga uglavnom pacijenti nemaju nikakve tegobe. I tu, znači, podmukla. Podmukla bolest. Kod te bolesti se, da kažemo, sužava vidno polje. I ukoliko pacijent ne ide na te redovne neke preventivne oftalmološke preglede, ni dijagnostikuje se glaukom na vreme, može doći do trajnog slepila. Znači, bukvalno se, za razliku od katarakte, koja može da dovede do slepila, ali nakon operacije pacijent povrati svoj vid, kod glaukoma je irreversibilan proces. Pacijent izgubi u potpunosti vid, bez mogućnosti da ga povrati više. Wow, to je zastrašujuće. To je zastrašujuće, a vrlo se lako leči ukoliko se na vreme dijagnostikuje. Zato je, naveo sam primio samo glaukoma, ali ima i drugih nekih oftalmoloških oboljenja koje mogu na vreme da se dijagnostikuju i da se spreči bilo kakvo teže oštećenje vida. Keratokonus, između ostalog. Prevencija. U ovoj emisiji predstavljamo i neke preparate, suplemente koji su 100% prirodni, svi koji su se do sad pojavljivali. Recimo, dva ruska suplementa, bio dihidrokvercetin i bio čaga. Rusi proizvode 100% prirodno, američke laboratorije, istraživanje u američkim laboratorijama kažu da je bio dihidrokvercetin najjači antioksidans na svetu. Otkriven tamo 30. godina prošlog veka kao taksifolin, hemijsko ime, substanca, kako god. Dihidrokvercetin mu je ime, praktično ovaj proizvodjač ga proizvodi pod imenom bio dihidrokvercetin, zbog toga što kažu da za krvne sudove i za srce zaista ne postoji u ovom trenutku nešto što može da se poredi sa bio dihidrokvercetinom, ali je jako važno naglasiti da onaj ko krene da koristi bio dihidrokvercetin, obavezno ako koristi i lekove za snižavanje pritiska, treba da kontroliše 3 puta dnevno, zbog toga što zaista se krvni sudovi pročišćavaju, potpuno se situacija tu menja, može čak da bude i drastično u nekih 2 meseca i obavezno treba da se, znači, proverava pritisak svakoga dana 3 puta dnevno da bi mogla eventualno se pravi korekcija sa količinom lekova i naravno u nekoj konsultaciji sa vašim lekarom, ali bio čaga, bio dihidrokvercetin, kompletno čiste krv i vodu, odnosno limfu. Evo da poslušamo doktora Sašu Avakumovića, pa nastavljamo našu priču. Linus Pauling, profesor doktor koji je dobio 2 Nobelove nagrade jedini na svetu, je rekao ga, ako redovno koristite dihidrokvercetin, živjet ćete 25 godina duže. E pa, da li vi koristite bio dihidrokvercetin? Nema veze da li ste bolesni ili ste zdravi. Možete preventivno, može da se lečite. Ali danas pričamo o dijabetesu. Dijabetes je pandemija, znači nije epidemija, nego pandemija. 428 miliona ljudi u svetu boluje od dijabetesa. Smatra se da svako treće rođeno dete će dobiti dijabetes u toku svog života. To su strahovite statistike. U zemlji Srbiji boluje oko 700 do 710 hiljada osoba sa šećernom bolešću. Znači i mi smo deo te priče svetske. Da se to ne bi desilo, odnosno da bi se to smanjilo, potrebno je da učinimo nešto sa svojim zdravljem, a to možemo, kao što je profesor Taomi Lehto rekao, vrlo jednostavno. Promenimo stil života, pokrenemo se malo više fizičke aktivnosti i promenimo način ishrane. Naravno, danas ishrana nije dovoljna, pošto nemamo dovoljno hranjivih materija, nutritivnih elementa, potrebno se suplementiramo. Za suplementaciju tu preporučujemo biočagu, koja ima preko 215 korisnih nutritivnih elemenata u sebi. Pored toga, biočaga snižava šećer za 30%, što je jako bitno kod osoba obolelih od šećerne bolesti, a biočaga i dihidrokvercetin zajedno snižavaju masnoće u krvi. Masnoće u krvi su najodgovornije za komplikacije koje se dešavaju u šećernoj bolesti. Kada imate samo povišen šećer u krvi, tada govorimo da ste u stanju. Znači, stanje povišenog šećera u krvi. Međutim, kada nam se jave komplikacije, tada možemo govoriti o bolesti. Da se ne bi razvila bolest, potrebno je da promenite stil života dok još uvek imate samo stanje.
odnosno da uvedete neke promjene u način ishrane i suplementaciju. Zato preporučujem da uzimate biočagu da snižite šećer i biodihidrokvercetin da zajedno sa biočagom sniži mesnoću u krvi. Pored toga, oni će dobro delovati na krvne sudove, jer kod dijabetičara najčešće stradaju krvni sudovi, stvara se ateroskleroza i oštećuju se organi. Da se to ne bi desilo, potrebno je piti biodihidrokvercetin, koji širi krvne sudove. Tako prošireni krvni sudovi dopremaju dovoljno kiseonika i hranjivih materija u ćelije. Vaše zdravlje zavisi samo od vas. Vi ste svoj najbolji doktor. Da li ćete poduzeti nešto ili ne, opet zavisi samo od vas. Zato već danas treba da krenete u akciju da razmislite o svom zdravlju. Doktore, koliko onda vi rekao ste oni koji rade najmanje 4 sata zakonska ispred računara ili nešto što ima veze sa računarom, da je zakonska obaveza na 2 godine. Šta vi kažete, da li bi možda trebalo češće, evo neka poruka za naše gledaoce, postoje oni koji nisu profesionalno angažovani u nekoj firmi, pa imaju obavezu neko ko radi kod kuće i prosto ne vodi dovoljno računa, ne razmišlja o tome? Da, znači, ukoliko pacijent nema nekih oftalmoloških oboljenja, dovoljno je jednom u 2 godine da se uradi taj neki preventivni pregled. A ukoliko pak, posle 45. godine, ukoliko neke osobe imaju sumnju na neko oboljenje ili recimo neko porodično nasljeđe, ukoliko se u porodici, mi kažemo gensko opterećenje, ukoliko u porodici je neko lečio neko očno oboljenje koje može da bude nasledno, onda ti preventivni pregledi trebalo bi da budu i češće, možda i na godinu dana. Ukoliko se pak ustanovi neka očna patologija, onda su ti naravno pregledi i češći. Evo prevencija. Jedan od videova prevencije. Ste videli ovu spravicu, drvenu, doktor? Da, prvi put kod vas. Pa, Boga mi, ja mislim da oko 20 godina, možda i više od 20 godina, prvi put se Isteki pojavio kod legendarnog radijskog voditelja, poslije televizijskog, Milovana Ilića, Minimaksa. Ali više od 20 godina postoji i na Banjici je testiran mala drvena sprava koja mnogo toga može da učini pozitivnog, dobrog, ne može da izleči nešto što mora da se leči ozbiljnije, ne daj Bože i hirurški, ali kao preventiva je izvanredno, bolna stanja može da popravi izuzetno, dakle, da rastegne kičmu, jer mi sedimo previše, neću reći nepotrebno, ali nažalost zbog načina na koji živimo previše, čovjek je stvoren da bi se kretao, a on sedi od ujutru kad ustane do ručak, u kola, posao, kola, ručak, večera i tako dalje, ispred ekrana, ispred računara. Dakle, 10 do 15 minuta dnevno, to je neka preventiva. Optimalno bi bilo 2 puta dnevno, svakoga dana, naravno, pošto je važna, važan je kontinuitet, najvažniji, da se rastegne kičma, da se prosto pršljeno i rastegnu i posle nekih, ne da se pršljeno i rastegnu, ali prosto da se kičma rastegne, da se pršljeno i nameste i posle 7-8 dana ćete već vidjeti razliku, zaista samo ako budete dovoljno uporni. Sprava koja je vrlo praktična, možda se nosi na zimovanje, letovanje sa sobom u kolima, u autobusu, gde god i večna, pošto je od drveta. A druga stvar, evo da pomenemo prijatelja ove emisije, kompaniju Makval, jednog od najvećih proizvođača lekovitog bilja na Balkanu. Srbi, nažalost, ne konzumiraju dovoljno čaja, odnosno mnogo manje nego što bi to bilo dobro ili optimalno, poželjno. Rusi, koji su nam toliko bliski, tradicionalno piju čaj i to je kultno kod njih u porodici, kod nas ovo još uvek nije, nažalost. Ali evo, kompanija Makval se bori da tu dobru naviku kod Srba uvede, jer najveći deo svoje proizvodnje izveze rifuzno u inostranstvo, onda to napolju distribuiraju, pa upakuju i onda neko ko voli da kupi strani čaj, kupi strani čaj u kome su lekovite biljke iz Srbije. A to je zanimljiva priča, svako bira šta hoće. E sada, doktore, čovjek kupi engleski ili nemački čaj, u njemu popije nano, na primjer, iz Srbije. Zašto ne pije i kupuje u Nemačku, ako može da može kupi Srbije, ovde? Apsolutno. Kompanija Makval, recimo, pravi 3 kategorije. Ovo je ekskluziv i ekstravaganca, ekskluziv koji je zaista svetski kvalitet i izgled, i pakovanje, svakako. E sad,
Postoje neke stvari u kojima ne može da se nađe zamena. Znači ono što je, kako rekao ste na početku, švajcarske mašine ne mogu da budu neke zamenjene nekim drugim. Mogu, ali neće raditi posao vrhunski. Ono što je karakteristika za Vidar Orazi Swiss je vrhunska tehnologija. Ako sam dobro obavešten, ne postoji u ovoj zemlji ništa što je na višem tehnološkom nivou. Pa jeste, što se tiče tih dijagnostičkih aparata, mi stvarno posjedujemo najsavremenije aparate svetski poznatih brendova. Tako da što se toga tiče, sad da ne pričam koji su aparati u pitanju, verovatno vaši gledoci to i ne znaju, ali najsavremeniji svetski aparati se nalaze u našoj bolnici. Profesor Pajić, inače radi kod nas refraktivnu hirurgiju, takođe na dva najsavremenija aparata. Jedan je upravo onaj malo pre pomenuti švajcarski brend Zaimer. I drugi je, firma se zove Bausch & Lomb, aparat Teneo. Bausch & Lomb je poznat ljudima sa Ray-Ban naočar i tako, to je prosto jako... Jeste, poznat svetski brend. Svetski brend. Bausch & Lomb. Na tom aparatu Teneo mi jedini u Srbiji radimo refraktivnu, lasersku refraktivnu hirurgiju koja se zove SupraCor. To je operacija gde vi pacijentu koji ima recimo 50 godina obezbeđujete da vidi lepo i na daljinu i na blizinu bez ikakvih naočara. To jedini mi, naša bolnica u Srbiji radi. To je fascinantno. Ja sam čuo, to je praktično i jedan od glavnih razloga zašto pravimo ovu emisiju je da naši gledaoci budu obavešteni, dakle da u Srbiji se radi nešto što je do sada, odnosno zašto se do sada moralo ići u inostranstvo, jedino u Srpskoj Atini, odnosno u Novom Sadu, jedino Vidar Orazi Swiss radi to i to zaista fascinantno. Pri tome imamo, koliko god je važna tehnika, to svi znaju, u Formuli 1 vi možete da imate najbolji motor i automobil, ako vozač nije vrhunski, neće uzeti titulu. Ovde je sve sklopljeno. Dakle, najsavremenija oprema i vrhunski stručnjaci u kokpitu. Vrhunski stručnjaci rade. Kažem, eto tu konkretno refraktivnu, lasersku refraktivnu hirurgiju radi samo profesor Bojan Pajić, koji ima više od 20 godina iskustva što se refraktivne, laserske refraktivne hirurgije tiče. Zajedno sa svojim kolegom Jirgom Millerom jednomesečno on radi tu vrstu operacija kod nas u bolnici. Šta to tačno znači, doktore? Jer tu ima nekih ograničenja, to je skidanje dioptrija, ali koji su uslovi, kako? Jeste, to je skidanje dioptrija. Cela intervencija se radi, operacija se radi na rožnjači. Postoje naravno ograničenje. Kod nas se taj pregled radi, da kažemo, gratis, besplatno, iz razloga što, nažalost, više od polovine, pa gotovo dve trećine pacijenata nisu u mogućnosti da rade tu vrstu operacije. Jedno od ograničenja jeste sama dioptrija, ali druga dva ograničenja su sam oblik rožnjače, kao i njena debljina. Znači, postoje ograničenje u dioptriji, ta ograničenja se kreću od plus 5, pa do minus, može da se radi čak i do minus 10, dioptrija ukoliko oblik rožnjače i debljina rožnjače to dozvoljavaju. Da se tu ne upuštam u detaljisanje, jer to gledalcima neće ni to biti... To gledalcima ništa ne znači. Kažem, mi tu taj pregled što se tiče laserskog, ajde da kažem, skidanja dioptrije, te laserske refraktivne hirurgije, radimo gratis. Baš iz razloga što dve trećine pacijenata jednostavno ne mogu. Nisu kandidati za tu vrstu operacija zbog oblika rožnjače i njene debljine. I koliko traje ta operacija, recimo? Ta operacija vrlo kratko traje, 15-20 minuta maksimalno, s obzirom da se radi uglavnom na dva oka. Istovremeno? Prvo jedno, pa drugo? Prvo jedno, pa drugo oko. Tako da, 10 minuta po oko. Ali... Sam laser, ajde to da vam kažem, sam laser tu dioptriju skida za maksimalno minut vremena je maksimalno, znači za one velike dioptrije minus, preko minus 7. Inače, za manje dioptrije minus 3, minus 4, to bude desetak sekundi. Ovo kad sam rekao istovremeno, mislio sam da li se istog dana... Istog dana.
istog trenutka. To onda znači da oporavak, kad se radi operacija katarakte, desetak dana, ako se ne varam, prosto i kontrole se obavljaju na dva dana, sedam dana, deset dana, kako već ide, ali to oko se štiti malo, stavljaju se kapi i tako, pa se koristi ovo drugo. Kod te refraktivne hirurgije, odnosno skidanje dioptrije? Da vam kažem, i što se operacije katarakte tiče, operacija može da se radi dan za dan. Znači, nikad se ne radi istog dana. Može dan za dan. Ali vrlo je bitno, kažem, da li je katarakta početna ili je uznapredovala, odnosno što kažu... Zastarela. Zastarela katarakta. Tako je. Znači, te početne katarakte ne iziskuju mnogo energije samog aparata koji je uklanja, ultrazvuka, koji uklanja tu kataraktu, pa i oporavak oka brži. Pacijent kod početnih katarakti sutradan malten ima perfektan vid. Dok kod ovih uznapredovalih katarakti, s obzirom da je sočivo u tim slučajima jako tvrdo, jako čvrsto, onda je energija tog ultrazvučnog aparata koji uklanja tu kataraktu, potreban je da bude veći. Tako da ta energija jednostavno oštećuje više i te okolne strukture. Dakle, treba im više vremena da se prosto oporave, da se... Treba duži vremenski period da se to oporavi. Za samu lasersku refraktivnu hirurgiju, odnosno kod skidanja te dioptrije, period oporavka je jako brz. Pacijent već sutra dan vidi neke, vidi da bolje vidi. Tako da tu, naravno, i tu traje oporavak do mesec dana, ali je jednostavno drugačiji vid hirurgije i efekat je drugačiji u odnosu na samu operaciju katarakte. Znači, kod refraktivne hirurgije pacijent, kažem, već sutra dan lepo vidi. Kod hirurgije katarakte, ukoliko je početna, ima isti efekat, ali ukoliko je uznapredovala, onda je taj oporavak stvarno jako, to jest duži. Duži, da. Pa u odnosu na ovo, sutra dan, 10 dana je već razlika i neki dan više. Koliko vam je ishrana, recimo, doktore, da li imate neku specifičnu vrstu ishrane, sad je ovo pitanje ovako lično ili prosto šareno, da tako kažem, kao većina stanovništva, jer tu ima mnogo različitih stavova, jako često su, recimo, ljudi isključivi kada se opredele za jednu vrstu ishrane, ne znam, vegetarijanci ili vegani, jako često isključuju sve ostale i smatruju da je njihova jedina ispravna, da je njihova najbolja. Imao sam često priliku da pričam sa ljudima koji su nešto promenili u svom životu, ishrani pre svega. I to me je uvek čudilo, da nekako nemaju razumevanja za druge. A ono što sam pomenuo, da su tih nekoliko ruskih lekara koji su bili u ovoj emisiji, nijedan nije bio isključiv. Svi su govorili otprilike da je najbolji neki miks i da čovjek prosto treba da traži sebe. S druge strane, da je razlika između severa, juga, istoka i zapada takva da prosto ne možemo svi da se hranimo na isti način. Evo, upravo doktorka koju sam pomenuo, Larisa Fotina, je rekla, ako biste narodima u Sibiru dali da se hrane vegetarijanski ili veganski, oni bi pomrli. Da. Oni jednostavno moraju da jedu meso, jedu ga maltene svaki dan, a opet ako biste vi ovde jeli svaki dan meso, skratili biste život drastično, prosto to je to, neprirodno. Tako da je prosto najidealnije, ako postoji idealno, naći neku, nešto sebi adekvatno, svojstveno, upravo to. Jeste, ja privatno se zalažem za to. Znači, nisam isključiv, kome odgovara vegetarijanska hrana, nemam ništa protiv. Znači, ja iskreno nisam vegetarijanac, ali i ne mogu da kažem da baš vodim računa preterano o svojoj ishrani, ali kažem, nisam isključiv i treba čovjek da primenjuje ono što mu najviše prije, što se ishrane tiče. Upravo to. S druge strane, kod nas se polako vraća tradicija ta hrišćanska posta, jer ako bi se postilo po pravilima Istočne crkve, skoro 200 dana godišnje, znači veći deo godine bi bio bezmesni, manji sa mesom, sa sva 4 velika posta i sreda i petak. I to, taj post nije samo, da tako kažem, filozofska ili duhovna kategorija, nego, Boga mi, i telesna, zbog toga što upravo se tu pročišćuje i telo, tačno, a opet ako se
samo čisti telo, a ne čisti duh, odnosno ako tu ne idu neke molitve, onda i to nije kompletno i tu smo često prilično u raskoraku. Ali evo, nećemo da komplikujemo nešto i da vam mnogo filozofiramo, skoknut ćemo do naše improvizovane kuhinje, da vidimo šta su Katarina, Lea, Nikolina pripremili nešto iz njihovog ranijeg opusa, pa nastavljamo našu priču. Moje dame, zdravo živo! Živo, zdravo! Šefe, šta spremamo danas? Svašta. Svašta? Svašta. Mama Katarina i Lea Nikolina. Spremamo jedan smuti protiv prolećnog umora. Opet i dalje smo u tom periodu posle zime, gde se ljudi malo uspavali, pa malo sad kad se pokrenu, pa malo im onako bude teško, pa smo mi rešili da ih malo probudimo. Dobro. Razmrdavanje. Da. Ali? Razgibavanje. Razgibavanje. Znači, ovo će biti jedan zeleni smuti. Krećemo sa zelenim čajem. Evo, mi smo bili vredni i unapred smo pripremili, znači, jedna šoljica zelenog čaja. Makva zeleni čaj. Obavezno. Evo, ostavit ću malo da se degustira. Onda ide jedna kašičica semenki korijandera. Ja ću staviti malo manje, nekako korijander je jak, može i pola kašičice. Zatim ide jedna šaka nekog zelenog lisnatog povrća. Mi volimo spanać, znači može bilo koje. I stepla se na sitno. Kao bobaj. Ne mora da se seče, znači bebi spanać. Zatim imamo pola krastavca, znači baš je onako zeleno. Zatim imamo pola limuna, sočnog zrelog i neizostavni đumbir. E sad, rekla bih samo... Kašičica. Da, jedna kašičica rendanog svežeg. Kafana. Naravno. Rekla bih samo što se tiče korijandera, to je nešto što nije možda dovoljno poznato gledaocima, ali izuzetno dragocena namirnica. On izlači višak tečnosti iz organizma i izbacuje toksine iz organizma putem tečnosti. Tako da može da se koristi, znači, kao dodatak uz supe, može u smutije, može... Znači, i u slatke i u slane kombinacije ide i u ljute, prosto samo malo mašte i detoksikacija je jedna vrlo jednostavna. Uklapa se. A na kraju imamo... Ovo zeleno. Avokado. Avokado. Da. Koji ima inače ogromnu košticu. Da vidimo... Čudno se otvara. Da vidimo da li ćemo uspeti. Sezame otvoriš. Možda malo pomoći. Čovječe. Malo. Da, avokado se zaseče po sredini i onda se obrće u suprotnom pravcu, se obrću ruke. Evo, košnica je zaista mala. I kad je dobro zreo, znači, pogrebe se kašikom ova unutrašnjost. Inače, avokado, ko što kaže u onoj, ja mislim, zdravi iz Božje apoteke, na šta liči, namirnica, za to je dobra. Avokado podsjeća izgledom na srce i fantastičan je za srce i krvne sudove, za čitav kardiovaskularni sistem. Vrlo je ukusan, znači može biti malo zreliji od ovog. Evo, znači i delove avokada, koščica je jako velika. To je nešto što je sad, može neko po želji da dode i ananas. Znači prosto malo da se, da se miris doda. Mi ćemo to sve lijepo izmešati. Jedan kompletan smuti za buđenje, kao što rekoh, u zelenom čaju antioksidansi, u krastavcu za dobru krvnu sliku, takođe postoji i molibden, zato što on ubrzava metabolizam, podstiče ga, jel osjećate vi kako to đumbir budi? Ja, ali boga mi krastavac. Krastavac, o, da. Krastavac. Ajde. Se čuje, što bi rekli. Da, on je veoma svež sada. Ljubi postao car koliko miriše. Tako je, izvoli. Zelenog. Možete dodati i nešto slatko, ko voli. Mi smo se sad odlučili za... Kad dobro je, šefe. Ovo je... Jeste osjećate probuđen? Boga mi, ovaj... Otvara oči. Otvara oči. Na zdravlje onda. Da, da. Boga mi, malo je kiselkasto i ljutkasto, osvežavajuće svakako. Kiselo 100%. Hehehe.
Klinika Nada Diva. Sve u službi vašeg zdravlja i lepote. Uspešno lečenje akni, fleka, kapilara, svih vrsta ožiljaka kao i promena na koži najnovijom tehnologijom. Popunjavanje bora i uvećanje usana filerima, aplikacija botoksa, lifting lica, hiruškim laserom i trajna epilacija. Dubinski pregled mladeža i drugih promena na koži kao i njihovo uklanjanje. Kompletna fizikalna terapija i rehabilitacija bolnih stanja kičme i zglobova. Ljubazno i stručno osoblje čeka upravo na vas. Poliklinika Nada Diva. 20 godina iskustva u radu sa laserima. Pizza numer uno XU. Bez aditiva. Bez konzervansa. 7 vrsta brašna, 6 integrala. Palazzo Bianco, Cara Dušana 19-21, Novi Sad. Prave cipele za prave muškarce. Raša, Pariski magazin, Novi Sad. Antioksidans. Hladno ceđe. 100% prirodno. Proizvedeno u Srbiji. Aronija d.o.o. Stari Banovci. Evo nas u ovom drugom delu emisije, ne mogu reći pri kraju, ali blizu smo. Još jedan prirodni suplement, ovog puta je nemačka tehnologija, ovaj B-Natur magnezijum hlorid, 100% prirodan, jedini u Evropskoj uniji koji može se aplicira i na telo i u hranu, znači voda i hrana. Magnezijum koji, o kome se poslednjih 10-15 godina mnogo više priča nego ranije i još uvek, čini mi se, nije mu posvećena dovoljno pažnje, nekako se još uvek i dalje više priča o kalcijumu, a kalcijum zna, to smo mogli da čujemo u nekim prethodnim emisijama, da upravo napravi problem zato što kada nema dovoljno magnezijuma, kalcijum se povlači iz kostiju pa dolazi na mesto magnezijuma, jer oni treba budu u odnosu pola-pola, i onda se kalcifikuju krvni sudovi, pa dolazi do porasta pritiska, onda se kalcifikuju i zglobovi, pa se čovjek krućuje prosto, malo hoda ko Pinokio kada dođe u neke godine. A ubacivanjem magnezijuma, prosto magnezijum dolazi na svoje mesto, a kalcijum se vraća u kosti. Između ostalog, osteoporoza kažu da je, koja je u poslednjih 20-30 godina u velikom porastu u svetu, jedan od razloga je upravo nedostatak magnezijuma, ne kalcijuma. Evo da pogledamo i priču o magnezijumu, pa završavamo našu današnju priču. Magnezijum je jedan od najvažnijih minerala neophodan za normalno funkcionisanje ljudskog organizma. Odgovoran za preko 300 funkcija u organizmu, u prvom redu za normalno funkcionisanje kardiovaskularnog sistema, mozga i nervnog sistema, za zdravlje kostiju i urogenitalnog trakta. Možemo ga slobodno nazvati mineralom koji održava naše zdravlje, daje nam smirenost, podmlađuje organizam i daje dugovečnost. Takođe ima veoma jako antimikrobno i antigljivično delovanje. Sprečava kalcifikaciju krvnih sudova, mišića i organa. Pravilnim unosom magnezijuma uspostavlja se normalan balans sa kalcijumom u organizmu, čime se smanjuje nagomilavanje kalcijuma u mišićima i krvnim sudovima. Magnezijum hlorid sprej je visoko prečišćena forma magnezijum hlorida. Specifičan je po tome da se može koristiti i oralno i transdermalno preko kože. U obliku je spreja. Preventivna doza je 25 prskanja dnevno, na hranu ili u tečnost koju pijemo. Bočica ima 800 prskanja. Ako se koristi transdermalno, preko kože, obavezno se prska u predeljima limfnih čvorova, pod pazuhom, donji deo stomaka, prepone i tabani, kao i po celom telu. Svoje dejstvo ispoljava velikom brzinom. Boljitak se osjeća već nakon 30 sekundi ili nekoliko minuta, u zavisnosti od tegoba koje se tretiraju. Jedan od najboljih fudbalskih klubova Nemačke, Borussia Dortmund, od nedavno koristi upravo ovaj magnezijum hlorid. Maksimalna doza je 50 prskanja dnevno. Samo osobe sa bubrežnom insuficijencijom ne mogu da ga koriste. Jel vi koristite, doktore, magnezijum? Jel ga ubacujete u... Ja koristim neke preparate multivitaminske i
multi te minerale, tako da sigurno ima i magnezijum. Kako da ne, jeste magnezijum jako bitan ovaj element. Moram priznati, sam bio fasciniran jer smo imali nekoliko emisija posvećenih ovoj temi i priči o magnezijumu. Kao i sve drugo, jako je važno da je prirodna supstanca, ovo je nemačka tehnologija, kao što sam rekao, Nemci ga vade ispod površine mora i obrađuju, onda se on upakuje u susedstvu, ali jako važno da je prirodna supstanca, jer jako često hemijske supstance organizam ne prepozna, pa onda mi imamo jedino taj placebo efekat da mislimo da nam pomaže, ali ne pomaže, ne pomaže nešto naročito. No, ono što sigurno pomaže, to su te intervencije koje naši gledaoci koji mogu da imaju neki problem, ne volim tu reč, uopšte korisni problem, ali kojima oči ne funkcionišu kako bi trebalo i kako bi moglo, mnogo toga može da se uradi ili gotovo sve u Vidaru. Pregledi, ono što ste rekli, recimo vrlo interesantna stvar, da su besplatni pregledi za utvrđivanje mogućnosti za korekciju dioptrije. Jeste, za lasersko skidanje dioptrije. Jeste, ti pregledi jesu besplatni, kažem, kod nas u bolnici, a što se tiče ovih ostalih pregleda, radimo stvarno sve. Znači, i preglede i tu dijagnostiku, svu koja se radi na zapadu, savremena. Dijagnostika je najvažnija, prava dijagnostika, ona prosto dovodi do rešenja problema zdravstvenog. Tako je. Znači, ukoliko se neko oboljenje, ne samo u oftalmologiji, nego inače, neko oboljenje na vreme dijagnostikuje, onda je i proces lečenja daleko lakši, odnosno adekvatniji. A što se oftalmologije tiče, kažem, znači sva ta dijagnostika savremena oftalmološka kod nas postoji i hirurgija. Radimo hirurgiju, takođe svu hirurgiju koja postoji u tom savremenom oftalmološkom svetu. Pomenuli smo, doktore, u stvari ja sam pomenuo formulu i to da onda kad je bio Ayrton Senna, mogli su drugi vozači da imaju bolji automobil od njega, nisu mogli da ga prođu, posle kad je došao Schumacher i tako. Vi rekao ste, tehnološki ovo je zaista sam vrh u Srbiji, odnosno to što vi imate, nešto imaju drugi, ali deo onoga što vi imate nemaju. Dakle, jedini ste u nekim stvarima u Srbiji. Nismo pomenuli, sem svakako doktora Bojana Pajića, profesora, i ostalo osoblje, da bi Vidar Orazis bio upravo to što jeste, jedinstven na ovom području, na ovoj teritoriji. Dakle, i tehnološka ta dimenzija i stručnost, odnosno ljudi koji rade. Profesor je tu s vremena na vreme, otprilike jednom mesečno, ali cela, kompletna ostala ekipa, to su ljudi koje je sigurno on birao, koje je on selektovao. To su ljudi sa iskustvom i sa referencama. Tako je, znači kod nas u bolnici rade stvarno vrhunski oftalmolozi. Ja ću da pomenem samo neke od njih, to je docentkinja Sofija Davidović, profesor Čanodanović, doktor Sava Barišić, profesor Babić, doktor Ognjeno Rokvašić, tako da doktor Aleksandar Jeftić. Stvarno imamo vrhunski tim oftalmologa. To se tiče same bolnice, nije sve, znači, jesu oftalmolozi tu najbitniji šraf, pored, znači, oftalmolozi i ta aparatura savremena, ali naravno i ostali kadar, znači, medicinske sestre, koje su stvarno obučene na najbolji način. I postoje neke intervencije, doktore, za koje je potrebno da pacijent ostane? Ili se sve praktično završava prosto u jednom danu, da čovjek dođe, da nije potrebno, da tako kažem, stacionar, bolničko lečenje, kako već? Da. Danas vam je očna oftalmologija, takozvana dnevna hirurgija. Znači, bilo kakav hirurški problem se rešava tog dana i pacijent može da ide istog dana kući. Naravno, kontrole su obavezne. Da. Ali pacijent jednostavno nema razloga da leži. Neka oboljenja oka ipak zahtevaju neke, da kažemo, teže stvari, tumori oka i tako dalje, ipak zahtevaju ležanje u bolničkim prostorima. Tako da, uglavnom jeste to dnevna hirurgija, ali za neke ozbiljnije, veće stvari,
kažem, prvenstveno neke tumore, gde mora da se rade i enukleacija oka, ipak je neophodno leženje u bolnici. Da zaključimo tako, praktično ne postoji nijedan problem koji vi ne možete da rešite, s kojim pacijent dođe kod vas, ako ga je uopšte moguće rešiti, naravno. Jer ste, moram da priznam da ste me malo štretnuli sa onom pričom o glaukomu, da je to jako važno da naglasimo našim gledalcima da preventivno prosto proveravaju, kontrolišu. Ali sve što može da se javi kao problem, nedostatak u vidarorazi, svi su, nalazi se rešenje. Tako. Da vam kažem, što se nekog mog iskustva tiče, ne samo u bolnici u kojoj sam direktor, nego i uopšte ustanovama u kojima sam i ranije radio, pacijenti u Srbiji nemaju u nekom većem broju tu svest o preventivnim pregledima. Uglavnom se stihijski, znači kad imaju neki problem sa okom, oni se tad javljaju očnom lekaru. Postoji i ipak, doduše, manji broj pacijenata koji dolazi na te redovne preglede i stvarno je, ne mogu da vam opišem koja je to sreća, da se nekom pacijentu na vreme otkrije neko oboljenje, eto taj glaukom. Znači, ogromna je sreća nekom pacijentu, uspeh, ne sreća, uspeh nekom pacijentu na vreme dijagnostikovati glaukom i sprečiti slepilo toj osobi. Ali nadam se da će se promeniti, da će narod u Srbiji shvatiti važnost tih nekih preventivnih pregleda. Doktore, hvala puno na gostovanju u emisiji. Bože zdravlje, družit ćemo se još. Eto, voleo bih da nam opet dođete, da kažemo, odnosno da ukažemo našim gledalcima na sve mogućnosti ove bolnice u Novom Sadu i na srećnu okolnost da imamo mogućnost da sve to uradimo u zemlji Srbiji. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu i radujem se nekom budućem viđenju. Bože zdravlje. Dobri ljudi, to je bilo sve za ovo naše današnje druženje. Da novo ostajete s Bogom i o zdravlje.